Sada vam predstavljamo još jedan Kamo proizvod koji možete naći u svim Endinim radnjama širom Srbija. To je sklopivi krevetac Pisolino koji, verovali ili ne, možete sklopiti i spakovati u ovu torbu pa ga lako možete poneti na neko putovanje, more, čak i ukoliko ne idete kolima jer može jednostavno da stane na vaše rame. O čemu se radi? Dakle, veoma lep i kvalitetan proizvod. Kam je mislio zaista na sve i moramo da kažemo da ovaj krevetac ima dva nivoa. Dakle, samo skinete ovaj dušečić i potrebno je, ukoliko želite dublji nivo, da očnirate ovaj šnir. Dakle, to se veoma lako radi, kao što vidite. I sada imate drugi dublji nivo koji je namenjen deci većeg uzrasta. Takođe sada stavite dušek i dobili ste dublji krevetac, a on može da ima i funkciju dečije ogradice i ovo je zaista nešto posebno. Cena je više nego povoljna, 8.830 dinara.